Konkurs pod nazivom Egipat u očima deteta raspisan je školske 2014-2015. godine. Vaspitačica Spomenka Tot iz vrtića Miki, odakle dolaze nagrađene devojčice, prisjetila se kako je izgledao rad sa njima. Radili smo mi još neke konkurse, ali su se eto usudili da uradimo i tako nešto što je deci veoma strano. Zato smo se potrudili, doneli smo razne enciklopedije, knjige, pričale zanimljive priče o njima, o životu Egipćana, o tome kako su, zašto su tako crtali, nisu znali da crtaju, samo je bio profil, jedan deo tela i tako, objasnili zašto je to tako, objasnili šta su hieroglifi, da nisu znali da pišu, nego su crtali pticu, ako se govori o ptici, crtali su neke stvari, tako da su objašnjavali njihove bogove i te knjige su išle od stola do stola, oni su tu virili, gledali, zanimalo ih je i eto, pokupili koješta od toga. Rad je urodio plodom, tako da je 6 devojčica iz ovog vrtića ostvarilo zapažene rezultate. Mila Tot osvojila je zlatnu medalju, a Genoveva Igić srebrnu. Crtala sam piramidu iznutra, hieroglife sam crtala i bilo je malo teško, ali sam se potrudila. Sa drakčetom sam ja to crtala i bila sam na prvom mestu i svi su se radovali da kako sam ja mogla to da nacrtam sa 3,5 godine. Milica Boberić, Jovana Svirčev, Sara Jovanović i Nina Gaćina nagrađene su plaketama. Pa ja sam nacrtala Kleopatru. A najinteresantnije mi je bila Kleopatra. Pa meni je bilo najlepše kad smo to crtali i bilo mi je interesantno. Ja sam crtala Kleopatru i njene Egipćanine. I bilo mi je interesantno dok sam crtala Kleopatru, Egipćanine i kulu. Vaspitač Dragoslav Tanackov kaže da je ova tema bila dobrodošla za vaspitno-obrazovni rad jer su se deca tako upoznala sa temom Put oko sveta. Tako da se upoznajemo dosta sa tradicijama i kulturama raznih naroda, tako da smo na početku mogli da se upoznamo i sa tim Egiptom i zahvaljujući dečici mislim da smo postigli veliki uspeh. Pohvaljena su i sva ostala deca koja su učestvovala na nagradnom konkursu, a vršilac dužnosti direktora predškolske ustanove Stanislava Hrnjak istakla je da su svi oni pravi ambasadori našeg grada. Ovo je jedan u nizu konkursa koji je pokazao lep rezultat za predškolsku ustanovu Dragoljub Udicki i prosto osvedočio onaj stručni deo rada sa našim mališanima, uzimajući obzir da se i ovde pokazalo da naši vaspitači zaista marljivo i vredno rade sa decom i to ne samo kada je u pitanju onaj redovan godišnji plan i program, nego kad god nam se ukaže prilika da se pojavi neki konkurs, predškolska ustanova Dragoljub Udicki učestvuje. Predškolska ustanova nagradila je prigodnim paketima najuspešnije uz nadu da će se ovakvi uspesi nizati i u narednom periodu.